Kad da vam kažemo da imamo totalni novitet za većinu poljoprivrednika i vi gledate ovaj traktor John Deere na poljima imanja porodice Blagović Tuko Čalmer Devika, vi se pitate šta li je u pitanju, da nije neki novi sistem navigacije, da nije nešto novo vezano za upravljanje, možda neka nova RTK mreža, ali ne, ništa elektronika, ništa mehanika, opet genijalno, koliko je jednostavno, pričamo o novitetima u špartanju, verovali ili ne, a kada kažemo špartanje, da, mislimo špartanje, ono špartanje koje je izgledalo manje više isto jedno dva veka unazad i to bukvalno, dakle još pre traktora ili su ljudi ručno gurali onu motikicu ili su imali konja u boljem slučaju i jedno radno telo, a to je ta motikica koja se zabije u zemlju i onda se šparta, a i sada za povrtare zgodno je da uvek imate i ručni špartač koji može da ide ovako da kažemo između redova. Nažalost više nema ni konja u Srbiji, ima svega par njih koji ih zaista za to i koriste. Špartanje ne služi samo da uništi korove, već pre svega da razbije pokoricu, da omogući zemlji da primi više vode od majske kiše ili kako god i još ključnije da unese vazduh u zemlju. I to je tako vekovima, rekli smo dva veka, ali u suštini prošla dva veka, to je čelična motikica, a u suštini špartalo se od uvek od kada se ljudi bave poljoprivredom. Naravno, samo se menjalo tokom vekova, decenija, šta vuče taj špartač i traktori su tu olakšavali stvari, ali suštinski John Deere od 200.000 evra i 200 konja suštinski radi istu stvar kao i konj od jedne konjske snage, vuče motikicu na nekoj vrsti opruge. I tako je bilo sve do sada, jer ovo je nešto novo za šta i dalje najveći broj ljudi u Srbiji nije čuo i nažalost sam koncept nije izmislio naš čovek Bojan Gudalović iz Inđije, koncept je došao iz Nemačke, ali je Gudalović to usavršio i oborio cenu te priče tako da je postalo dostupnije za veći broj poljoprivrednika. Šta je ovde poenta? Poenta je u dva dela, jedna je čelična zvezda, više savijena, koja ide u zemlju i koja je, mada ide u zemlju, zapravo ne radni organ, odnosno nije radni organ koji nešto radi, nego služi samo da pokreće pravi radni organ, a pravi radni organ je zapravo poliuretanska zvezda sa više krakova i to od vrlo, vrlo specifičnog poliuretana. I sada, mada je većina vas iskusnih poljoprivrednika, pa nije baš da se na prvi pogled vidi šta se tu dešava, a šta se dešava. Čelična zvezda ide u zemlju, kao što smo rekli, nije radni organ i kako se traktor kreće, kreće se i ona, jer je praktično poluzabodena u zemlju. Kako se ona okreće? Istom brzinom pokreće poliuretansku zvezdu. Ali poliuretanska zvezda ima veći broj krakova i ti krakovi su duži, što znači da se zapravo na svojim krajevima poliuretanska zvezda okreće brže nego čelična zvezda. Genijalna stvar, jer je tako jednostavna stvar, nema nikakav reduktor, odnosno hajde da kažemo da je to neki maksimalno uprošćeni reduktor sa najmanjim brojem mehaničkih delova koji je moguć u ovoj priči. Koncept su iz nužde izmislili Nemci kako bi smanjili upotrebu pesticida u organskoj proizvodnji. Međutim, nemačka mašina koja sadrži i hidraulične delove i tako dalje je previše komplikovana u tom smislu i previše skupa. 50.000 evra košta ekvivalent, što je preskupo. Međutim, nevezano od organske poljoprivrede, a cilj je da se napredi špartanje i da se smanji kopanje, to je ideja Blagojevića koji kaže da vrlo često mora da plati dnevnicu za repu, a inače ima 400 hektara repe, obično makar 100 hektara repe mora da se okopava i pored prskanja. Šta je dakle na kraju uradio? Uzeo je običan špartač domaće proizvodnje koji košta oko 9.000 evra i na njega umjesto motikica koje bi išle u samu biljku, samo taj deo, ostavio je deo motikica, bilo da je repa ili sunskrt, ugradio je zvezde koje sa sve nosačima pravi Gudalović iz Inđije. Kukuruz, repa ili sunskrt prolaze zapravo između dve zvezde koje su postavljene pod izvesnim napadnim uglom i po znacima navoda napadaju korove tako što se brzo okreću u površinskim slojevima zemljišta, tu odmah uz biljku. Kako je disk elastičan, on zapravo rastura zemlju, udara baš tamo gde treba. To su poliuretanske zvezde koje se namontiraju na bilo koji špartač. Tako što se izvade motikice koje idu tik uz struk, uz red. One kad se namontiraju samo se koriguje dubina i širina tako da plod bude tačno između njih. One služe da razbijaju pokoricu i da očiste korov koji je do veličine nekih 2 cm. Eto, to je suštine. U samu biljku? U samu biljku. Aha, znači zapravo praktično možemo da kažemo da... Unutar redno, znači one obrađuju pokoricu koja se nalazi unutar redno.
Mi sa bilo kojim drugim špartačem možemo da obrađujemo sve što je međuredno, ali je najteže obraditi taj unutarredni prostor gdje ovaj poliuretanski deo obrađuje to sa uspehom. Kako to radi zapravo? Kako to funkcioniše? Šta se tu vrti? Kako se to vrti? Vidimo, nema nikakvih lanaca, nema ništa. Metalni delovi na ovoj našoj poliuretanskoj zvezdi služe kao pokretač. Oni se zabijaju u zemlju i pokreću zvezdu. Poliuretanske zvezde, ovi plavi delovi koji se vide, oni su ti koji su mekani i fleksibilni, koji treba da razbiju pokoricu, a da ne oštete plod. To je najbitnije. Znači da se korov očisti, a da plod ostane netaknut. To su kao neki prsti, jel te? Kao prsti, da. Neko ih zove prsti i mi ih zovemo poliuretanske zvezde. Jasno. I koliko to recimo, koliko ima zapravo tih prsti po zvezdi, vi ste to sigurno isprobavali, koliko sme da ih bude? Koliko treba da... One su veličine Fi 300. I po samom njihovom tom rasporedu imaju oko 16 krakova. Da li ovo radi? Evo vam naravno potpuno nepristrasne ocene na osnovu onoga što smo videli. Radi. Dakle, evo, pratimo špartač kamerom, vidite kako se zvezde okreću, obe zvezde, i zapravo u ovom sistemu što brže vozite traktor, to je naravno moguće i velikim brzinama, pogotovo ako imate navigaciju, kit za upravljanje, dakle što brže vozite, to zvezde imaju veću snagu, jer njihova snaga dolazi iz brzine i tim bolje rasturaju zemlju i čupaju, vade korove. Šta je sada tu još zanimljivo? Naravno da smo zašli u redove, posle špartanja, da vidimo šta, kako to izgleda kada prođe ove špartačeve zvezde, i evo kako to izgleda. Prvo, ono što smo videli su izvaljeni i povađeni korovi, i sigurno da ima i klijanaca širokolisnih, ali travni korovi imaju i dublji koren u ovoj fazi i definitivno ovo radi i funkcioniše. Vadi travu, to se vidi, izbilo je travu iz zemlje. Vidite kako je zemlja obrađena uz repu. Ipak moramo i da primetimo da nije baš da repa nije pretrpela izvesna manja oštećenja. Dakle, poneki list je otkinut, to vam je realnost. Ali opet, međutim, ova repa je možda malo prerasla pod jedan, a pod dva repa proizvedog preko 300 listova u toku vegetacije, listovi rastu, opadaju, rastu novi, dakle nije neka drama što otpadne jedan mali broj listova, možda je čak i manje dramatično nego što bi bio herbicidni šok, koji uglavnom postoji u manjoj ili većoj formi. S druge strane, repa ima takvu formu da je šira, odnosno na recimo kukuruz ili suncokrete, čini nam se, ali kažemo, čini nam se i logično je da bi i na kukuruzu oštećenja bila mnogo manja ili da ih ne bi bilo. Pogotovo ako je lepo posijeno, ako nisu krivi redovi i slično, ali evo, možda i nije potrebno da nešto tu komentarišemo, mada nažalost ima sve manje reparoša u Srbiji, pa narod i ne može zamisliti kako bi to izgledalo kukuruzu na bazi repe, ali kažemo, nama se čini da je bilo odlično i da je ovo i tekako zanimljivo. Ono što je važno je da podesite visinu, odnosno ajde kažemo dubinu zvezde, tako da ulazi otprilike 3 cm duboko kada spustite špartač u zemlju. Recimo, ovo bi već bilo preduboko, ali otprilike ova dubina, pa kao jedan članak na prstu, tako nešto, evo, dakle, ta dubina, to bi bilo nešto optimalno, jer ako je gurnete previše duboko, otpor zemljišta je prevelik, što negativno utiče na efikasnost, a pošto se zvezda kreće pasivno, ne bi smela inače da poveća i potrošnju goriva ako je na pravoj dubini, jer na toj pravoj dubini ona udara, razbija zemlju i vadi korove kao što i treba. Princip delovanja smo objasnili, ali kako je u stvari sistem građen? Naravno, postoje nosači, visina zvezde može da se podešava preko nosača, to je jednostavan deo da to ne objašnjamo, to vidite i sami kako to može da funkcioniše. Tu sada dolazimo do tehničkih stvari i razlike između nemačkih zvezda i ovih što se prave u Indiji. Poenta je da nemačke zvezde imaju klizeće leževe. To sigurno nije loše, sigurno je da su Nemci to istestirali i da to radi. Na izgled logično je da će kuglični ležaj da traje duže od klizećeg. Međutim, ne sumnjamo da je neko to u Nemačkoj istestirao i da je to nemačko dobro. Međutim, ako kupujete odvojeno nemačke zvezde, cena po paru je oko 550 evra, to je Blagojević proverio, gledao je da li da kupi. Cena domaćih je oko svega 200 evra, dakle skoro 3 puta jeftinije. Domaće zvezde imaju dva zatvorena kuglična ležaja na kojima se nalazi osovina koja rotira i sve zajedno se nalazi upakovano u čauru koja je zatvorena i na kojoj je poklopac. Gudalović kaže da je u početku, pošto je on svoj dizajn usavršavao tokom godina, on već radi ovo 5 godina, postavljao čak i sisicu kroz koju je u čauru mogla da ide tovat na mast. Međutim, ispostavilo se da je to nepotrebno, pošto su kuglični leževi i onako zatvoreni, ta tovatna mast je samo komplikovala stvari. Od toga je odustao. Osovinu drži matica sa kontranavojem, koliko smo mi videli, a postoje dva ležeja da bi praktično ta osovinica unutra bila izbalansirana. Pa napadni ugao je nekih 45 stepeni.
To je bitno, da njih dve kad se sklope, da sam plod bude između njih i da ovi metalni delovi idu pod 90, da mogu da budu odmaknuti nekih 10 do 15 cm od ploda da ga ne bi oštetile. To je poenta. Znači da metalni delovi idu 10-15 cm od ploda, a da mi njih napadamo pod uglom od 45 stepeni. I to je to. A kako je građena sama zvezda? Vidimo, ima nosač, ali osim tog nosača, šta nju čini i tog poliuretanskog dela same zvezde? Ona mora da ima još nešto da se okreće, tako? Naravno, ima osovinicu, ima dva ležaja koje u svakom momentu mogu da se remontuju. Ležajevi? Dobro, da se remontuju, mislite da se zamene, tako reći. Tako da, je, tako je. Ali ništa specijalno ovako što bi se reklo. Nema ništa tu specijalno. Najvažniji deo na celom ovom proizvodu su poliuretanske zvezde. Sve ostalo realno može bilo ko drugi da napravi. Ali poliuretanske zvezde su te koje u stvari određuju cenu i koje su u stvari jako bitne kod celog tog proizvoda. A što baš da budu poliuretanske? Što se ne zna neka plastika ili tako? Ne može, zato što guma, na primer, ona ako je mekana, onda je elastična, ali ne može da razbije svaku pokoricu. Ako je otvrdnemo, ona će moći da razbije pokoricu, ali će biti mrtva. Kako uđe u zemlju, ona će pod tim uglom izaći i ostaće u tom položaju. Neće više ništa raditi. Eto, to je razlika. Zato su se napravile poliuretanske zvezde koje imaju svojstva i gume i plastike. Znači, elastične su kao guma, a tvrdoću možemo da biramo kao i kod plastike. I vi ste našli baš pravu tvrdoću koja treba da bude, jel? Tako je, trenutno je ovde 80 šora. A šta to znači 80 šora? Pa to je neka mera za tvrdoću, znači mogu biti 75 šora mekane, 80 i 85. Ona je najbolja za ovde, za naše ove uslove, ne treba nam ništa tvrđe, ne treba nam ništa mekše, jer mekše se uglavnom rade kad ta zvezda oštećuje plod. Trenutno smo je probali i u duvanu, i u soju, i u kukuruzu, nigde ništa nije oštetila, tako da to je to. Šta je tu sad ostalo kao jedina dilema? Dugotrajnost. Šta tu nas, a verovatno i vas, ovako muči kao pitanje? Nije da ni pre nismo viđali neke mašine i alate koji imaju plastične delove. Međutim, ovo je prva mašina koju smo videli, a da je radni organ ono što ide u zemlju od plastike. Pa zapravo, manje više, plastika ima stotine vrsta, a zapravo ovo mada izgleda kao plastično i od poliuretana. A i poliuretana ima stotine vrsta od onoga koji se koristi za izolaciju, koji je kao pena, jer mu pumpavate ugljen dioksid kad ga koristite, ili savitljiv, do onoga koji se koristi za boje delova koji idu u zemlju ili u slanu vodu. Zapravo svi koji farbaju znaju da su poliuretanske boje najotpornije na habanje i vrlo često tamo gde se metal troši, poliuretan ostane stabilan. Ono što je važno je kako naći pravi poliuretan koji je istovremeno dovoljno elastičan, jer on mora da, po znacima navoda, uradi zemlju, i dovoljno krut. Gudalović je tu uradio jednu jednostavnu stvar. Kupio je od Bayera isti poliuretan koji koriste Nemci u svojim zvezdama, ali je inače za 10% izmenio dimenzije zvezde, jer po zakonu o patentima toliko mora da bude modifikacija da se ne bi računalo da je predmet isti. Postoje inače dve veličine ove naše zvezde, ova ratarska je dimenzija 30 cm, a ona za povrtare, to je ova koju vidite, je 25 cm, to je za oko 10% manje od nemačke zvezde. Pa u stvari više nego 10%, ali funkcionalno u pitanju je potpuno ista stvar, a naša je 3 puta jeftinija. U svakom slučaju, ako Nemačka može da izdrži godine i godine rada, a i nije skupa sama zvezda, ovo od poliuretane svega 5000 dinara kod Gudalovića, pa što ne bi mogla, naravno, ako je od istog poliuretana i ova naša? Poliuretan je materijal koji je apsolutno postojan, znači on se jako teško haba. To je najveća njegova osobina, da se on jako teško haba. Džonovi od patike se pravi od poliuretana, samo od druge vrste poliuretana. Ovo je posebna vrsta poliuretana namenjena baš za ove zvezde. Mi smo našli original materijal koji se koristi i u inostranstvu. Da. Znači, apsolutno u inostranstvu nemačke i italijanske zvezde su napravljene od istog materijala od koga mi pravimo. Čekaj, znači neko sada uzme tu zvezdu nemačku koja je recimo 2 puta skuplja od vaše i da proba da je savije. Isto će se savijati kao vaša zvezda? Apsolutno je sve isto. Znači, isto je sve, potpuno isti materijal od istog proizvođača, sve isto. Da, shvatamo. Pa koliko nam možda traje, ništa ne treba večno, jeste vi to probali? Trenutno mi se bavimo proizvodnjom nekih 5 godina. Tako da one su 5 godina na našem tržištu i mi dajemo 5 godina garancije, zato što toliko i rade i još niko nije došao da zamenimo bilo koju zvezdu. 5 godina u zemlji? 5 godina je u zemlji, ne radi se to non stop. Opet ljudi špartaju 2 do 3 puta godišnje, kad to pomnožimo sa 5, to je nekih 10 do 15 špartanja, to mora ona da izdrži.
Znači njene jeste namjena da ona to izdrži. A koliko košta sama zvezda bez kompletnog nosača i tako dalje kad čovjek to hoće da remonti i tako dalje? Trenutno je cena poliuretanskih zvezda je trenutno 5000 dinara, ali je mi ne prodajemo posebno, nego je samo držimo kao rezervni deo, eventualno za ljude koji su od nas kupili zvezdu, da znaju da mi toga imamo na stanju i da u svakom momentu možemo to da im zamenimo. Ovo je veoma, veoma zanimljivo, tim pre što svaki stari Spartač može da se preradi i da postane po znacima navoda organski, mada ponavljamo, organska proizvodnja nije ni motiv ni cilj ove priče. Uostalom, evo za kraj da objasnimo, kao i svako Spartanje, ovo ima neko ograničenje. Ta nemačka mašina koja je preskupa od 50.000 evra, koju nismo videli, priznajemo, i za koju ne kažemo da je loša, verovatno može da ide nešto kasnije u vegetaciji zbog te hidraulike koju u suštini radi nešto kao pipalica. Međutim, ta cena za nešto što je u suštini Spartač 50.000 evra, pa nema to smisla. Ovo što je radio Gudalović sa ovom cenom zvezda, koje ovdje neko komentariše da li je visoka, niska, ali opet pogledamo tri puta jeftinije od Nemačke, dakle ima smisla i sigurno je da će zaživeti. Šta i koliko vidjet ćemo, ali njemu svaka čast šta je napravio, a na velikom broju poljoprivrednika, pošto ovo naravno jedan broj već koristi, evo vidimo i Blagojević uveliko, je da to probaju, pa da nam saopšte svoje utiske. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste, veoma interesantno, dobro za sve ratare, to je sasvim sigurno i mi ćemo i dalje da pratimo što ovi sjajni ljudi iz Indije praktično rade. Kažemo, em domaće, em jeftinije, em vidjeli ste sve. Dakle, izgleda to radi, to radi prilično lepo. Zašto ja držim mobilni telefon u ruci? Zato što idemo na malinarske teme, na teme vezano za voćarstvo. Poštovani gledalci, vi znate, ako vas neko voli, to su...